Pa dobro, poslednja utakmica u sezoni, bez pritiska i mi i oni, mlađi igrači će dobiti šansu, bez obzira kogod da izađe na teren mora da maksimum za poslednju utakmicu sezoni, kažem, poslednju utakmicu je najvažniji, mora jednostavno da se izgine za Zvezdin dres i šta bude, nadam se da ćemo da pobedimo. Očekujem, evo rekao mi je šef da ću da dobijem šansu, to je moja debitantska u prvenstvu, branio sam u dve utakmice u kupu i mnogo mi znači, radio sam dosta na ovome i daću sve od sebe i pokušat ću da sačuvam gol.